Imam petoro dece, muža. Živimo u kući porodičnoj. Mi živimo na selu, tako da poseješ, imaš svoje po nešto dokupiš, koliko to dozvoljavaju financije. Jednostavno, boriš se za život. Peti stepen VKV rudar, sa položenim paliočkim ispitom. Tata uglavnom najviše radi ovde, ali da. Radi, ide po šumi, radi, zarađuje tako. Jedan kompir, jedan, ja neću da jedem. A djeca imaju da jedu. Oni moraju da imaju. Zovem se Jelena Đurović. Idem u ekonomsku školu, pravni tehničar. Ona se nalazi u Kosovskoj Mitrovici. Četvrta sam godina. Svakog dana putujem do škole. U 11 sati imam autobus, uveče se vraćam u 6 je iz Mitrovice. Imam 15 godina. Đak sam, idem u školu. Planovi su mi da upišem srednju medicinsku školu u Kosovskoj Mitrovici. Pa ako završim to, možda odem negde dalje, možda i ostanem ovde. Oni moraju da znaju osnovnu kulturu, da se jave na ulici svakom starijem, da starija osoba ne sme da se vređa šta god da je kažu. Ono osnovno što svako dete u ovoj našoj Srbiji i ovom našem Kosovu treba da zna. Život je težak ako ne budu znali granicu, neće opstati u životu. Pomažemo i da očisti nešto, da spremi nešto. Ako ona nije tu, ja spremim da jedemo. Ili ako ona nije tu, pričuvam sima. Ili bilo šta, šta god da treba, ja pomognem. Oko kuće radim, pa dosta stvari. Mislim, ono, kad tata nešto radi, pomažemo oko toga. I u bašti isto, i dosta stvari. Volim mnogo da čitam knjige, naprimjer knjige od Agate Kristi koje su mnoge vezane za kriminalistiku ili za tako nešto. I majka i tata obožavaju da čitaju. I to sam valjda od njih videla sam kako oni to radi stalno i onda i meni postalo zanimljivo. I romane, i knjigu, i sve živo. Što mi dođe do ruke? Moj prvobitni plan je da upišem fakultet. Da ga završim, da ga upišem i da ga završim. To mi je neki cilj u životu koji od malena pratim. Žensko sam. Žensko ako nema školu, nema ništa. I ovde kod nas na Kosovu je isto još više teže, jer drugačije ljudi razmišljaju, drugačije je sve. I onda stvarno moraš da se potrudiš za sebe. Ako se ne potrudiš, niko drugi neće. Pa ja i kad spavam, pazim na njih. Oni su moji, bre. Nadam se nečem bolje. Da počnem da radim, na primer. Mada je to teško na današnje vreme. Deca me održavaju. Za decu stvaram sve. Za nikog drugog. Da ta deca sutra može normalno da funkcionišu i da postanu pravi ljudi. Mora da se bori za svoju porodicu. Što kažu žena zmaj, tako je svi zovu. Zato što ona prvo nas petoro je rodila. Onda odgajila nas, vaspitala nas. Pomogla nam za mnoge stvari, na primjer, i u životu i u školi, jer svašta se dešavalo ovde kod nas. I onda, ne znam, majka je majka. Pluća su mu dosta stradala. I povreda ima, dosta povreda da se desi na radnom mestu u kojem on radi. Ja se s nikim ne svađam, nikoga ne mrzim. Nikom nisam ukrao, nisam ga slagao. A najviše bi volio da mi deca budu taka.
kuća je baš u vašem stanju, prozori treba da se promene, pošto skoro ni jedan prozor ne dihtuje, normalno, ima dosta vlage. Vlaga je najveći problem. Vlaga. I što je krov otkriven. Što je ploča gore otkrivena i kad pada kiša sve natopi ploču, onda se stvara vlaga. Najviše bih stvarno voljela da se sredi ova kuća. Simo je mali još uvek. Njemu će najviše da treba. Za njega treba da se stvore uslovi, ne treba da bude dete u vlazi. On je mali. Ono što svaka porodica treba da ima kući. Sve kod nas to dotrajalo. Godine čine svoje. Deca, ko svaka deca. Ne možeš mirno dete i lepu babu, ne možeš da nađeš. Moraju da imaju knjige, moraju da imaju sveske. Luksuz nemaju. Trpi kuća. Na, žalost, kuća trpi, ali... Nadam se nečem boljem. Ako ne skinu znoj sa čela, neće imat ništa. Veoma šarmantnu porodicu Đurović želimo da iznenadimo na nesvakidašnji način. A najveće iznenađenje želimo da napravimo, po našem mišljenju, pravom stubu te porodice, to je majka Verica. Oni nas, ako nas i očekuju, očekuju nas ispred njihove kuće ili da dođemo kod njih. Međutim, mi smo Vericu doveli u Mitrovicu, na jedno posebno mesto kod naše stare drugarice. I sada ćemo Vericu da dovedemo ovde. Kako si? Dobro sam. Slušaj, namerno smo te doveli ovde da te iznenadimo, što je u našoj moći više. Hoću da te odvedem na jedno mesto prvo. Jel si dobro? Jesam. E, lako. Dobar dan. Ovo je moja drugarica, doktorka Ivana. Ja sam Ivana, dobrodošli. Draga Verice. Drago nam je. Verice, ja želim nešto da ti poklonim. A to je novi osmeh, pre svega. U tome će mi pomoći moja stara drugarica i već iz ovog serijala, ona nam je u tome pomogla, već doktorka Ivana, ne znam da li si gledala. Videla sam, videla sam. Ivana, molim te, preuzmi. Sportiskinja, bre, vidi se. Da se pakujete. Može? Može?
pa. Ste se smestili? Ja. Pa vam prezurka uvek. Kuća ti ostala. Ćao. Imamo porodicu Giljana Đurovića sa petoro dece. Kuća je potpuno propala, krov je potpuno propao. Dakle, nemamo dovoljno sredstava da taj krov uradimo, da napravimo. Ako je moguće da kancelare i vi izađete u susret i da ovom čoveku u potpunosti obnovimo kuću. Petoro dece. Petoro dece. Oni su sami po sebi junaci. Mi ćemo da vam obezbedimo sredstva. Planirajte da radimo obnovu kuće, da radimo obnovu krova, sve što je potrebno tamo. Pošto je ovo zaseok Đurović, svi su rođaci. Mi smo već alarmirali našeg prijatelja Gileta iz opštine da nam okupi rođake. Evo ih ovde. Da vidim ja kolašince, slatke, lepe. Gile, koga si mi našao? Bolje vas našla. Dobar dan, momci. Dobar dan. To su rođaci, to su inače braća od Giljana Đurovića. Oni su spremni, voljni da pomognu. Oni su tu na okupu. Ljudi će da svoj maksimum daju da bi se taj krov ili kuća sanirao. Vas četvorica ima sigurno više. Ima i roditelja koji neće se slikaju. To znam, to je klasika. Radni dan je, nisu svi kući. Dobro. Mi ćemo da krenemo od sutra. Danas ćemo da ih iselimo, da ih pošaljemo negde na desetak dana i vi od sutra da krenete da skidemo stare crepove, rogove i onda ćemo lagano jedno po jedno. Važi? Hvala svima. Lepo ćemo se družiti, sigurna sam. Ovde kod vas. Tokom svih epizoda ovog serijala, Sika se borila sa velikim građevinskim izazovima. Zahvaljujući Sikinim proizvodima, uspešno smo se borili protiv vlaga, loših zidova, loših izolacija. I ovoga puta izborit ćemo se sa svim problemima i to u zadatom roku od 5 dana. Još malo, a? Još, super, odlično. Vidim krov već počet. Da, počet i a viš nisu ga prekrili, to će možda da nam malo stvara vreme, probleme. Aha. Ajde vidimo kakva je situacija unutra. Majstori su već unutra, pa nema šta, oni su iseljeni. Nemo mi puno izmena ovde. Ove dve velike sobe ostaju kakve jesu. Imamo promenu kod ulaza. Znači, tu imamo promenu ulaznih vrata, to jest ulaznog zida. Sad ćemo vidjeti šta nam više odgovara, da ne bi trošili previše vremena. Tako je. Pozivno. I imamo jedinu izmenu da od ove ostave tamo, pored kuhinje, moramo da napravimo malu sobu za Simu, koliko sam čuo. A, za bebu, najmanju, tako je. Zato što velika, treba mnogo da poraste velika da bi se priključio da, da. Braći. Najveći problemi, krov, odnosno plafon sada. Krov će da stigne do kraja nedelje jer su krenuli ranije. Kanalizacija? To nije problem. Ja mislim to nije problem. Jao, jeste. Mislim? Ali van kuće. Van kuće. Jeste. To je dole negde niz put. Jeste, ali da vidimo da li to može se reši. Ajde, ja ću to sa ovima iz opštine i sa komšijama da vidim da rešavam te spoljne stvari. Fabrika Đuđa iz Kraljeva ovaj serijal završava sa velikom i zahtevnom porudžbinom. Kuća Đurovića imala je veoma loše i stare prozore velikih dimenzija. Zahvaljujući vrhunskoj drvenoj stolari iz Kraljeva, i ovoga puta imamo rešenje koje će Đurovićima rešiti problem dugi niz godina.
Goranče! E? Jesi ti u depresiji? Jeste krenulo napeto, a zadnja epizoda, mislila sam, bit ćemo svi emotivni, suze u očima od prvog dana i malo su od muke više. Vidi, našla sam ovaj rigips ploče. Aha. Pa ćemo to, plafon ceo, s njima i sve što treba. Pa to, jedino. Sutra ujutru će da dođu fasaderi, da krenu da rade. Rešićemo problem sa ovim momcima koji su nestali danas za krov. Rešit ćemo i problem kanalizacije spoljne tamo iza. Učestvovaće celo selo. Doći će sutra pre podne i mašina iz Mitrovice, iz vodovoda, da otpuši kanalizaciju. Super. I to je to. Gde idu tamo? Dok razvuču sreo, pa će da ga vrate ovu. A da vam kažem, to je zapušeno od ove do one druge šahte dole. Imamo mi dosta creva, 120 metara imamo creva, pa ako ne razgušimo, vidjet ćemo. Dobro. Koliko će to da traje, otprilike? Pa, 10 minuta. Ozbiljno? Da. Mislim, dobro, pa, onako, mi smo odokativno. Mi smo specijalci iz vodovoda. Vi ste specijalci. Hoćemo. To, odlično, cepaj. Znam ja da je rudarski posao jedan od najtežih poslova na svetu, ali ipak sam htela da popričam sa tobom. Ti si u suštini u tvojoj porodici glavni izvor prihoda, je li tako? Glavni. Vi živite od tvoje plate. Da, da. A ti si VKV rudar. Jeste. Visoko kvalifikovan. To znači da radiš... Sa položenim paliočkim ispitom. To znači da radiš najteže poslove u rudar. Najteže. Šta to, šta to znači? To znači podgrada, bušenje, pucanje, po potrebi utovar, mehanički utovar rude, vozač lokomotive, znači sve. Svaka ti čast. Mi veka majstori, što smo. Koliko dugo radiš kao rudar? Već 30 godina. Koliko ti je trebalo puta da uđeš u jamu, da se navikneš, da se ne plašiš ili se prosto čovek uvek plaši? Nisam se plašio prvi dan kad sam ušao u stari teren. Ozbiljno? Ne, pevao sam. Jel to? Ali međutim, bilo je zabranjeno. Pevanje? A, zabranjeno. Što? A, jel mora da čuješ u svakom trenutku da li se nešto ruši? Aha. Znači, tu galama nema. A koliko traje radni dan? Koliko sati radite? Pa, mi radimo, vidiš, 8 sati radni dan. Ali 4 sata efektivnog rada, proces se završava. Dobro, dobro. Sad ćeš da maštaš o kući. Kako ćemo da je sredimo? Ne. Jel? Nego? Ne, ja, kako bude da bude, mene me to ne interesuje. Nego? Mene je bitno krov da se završi. Jel tako samo krov? E, pa ti si mi dao najteži zadatak, čoveče, pa ti ko da si znao? Pa meni krov najveći problem, ja ne znam kako ćemo to da rešimo, pravo da ti kažem. Pa inače ovo, stalo. Ajmo, jel vam ovo prevozno sredstvo? To je prevozno sredstvo. Ajde, uđemo. Vi kako sam se sredila za ovaj rudnik? Zaviši. Baš sam se adekvatno obukla. E, tako. I koliko idete u dubinu? 2600 metara. Se vozite ovako. Ovako. A je li ima svetla? Na stanicama određenim? Nema stanice, to ti je kraj, početak i kraj. Aha, znači 2600 iscela se ide. Iscela. To je jedan od retkih rudnika koji se kopa nagore, jel da? Da. A, posle se penjemo liftom. Imamo lift tamo. Dobro. I onda horizonti idu. Razumem. Sad na koji horizont? Ko radi, tu izlazimo. Tu izlazi. Jel voliš ti svoj posao, Gide? Volim. Da ne volim, ne bih ga radio. A kaži mi, zašto te ovde zovu Suljo, a u selu Giljan? Pa vidiš, ovde su mi kumovali drugi. Aha. Čula sam da si bio veliki frajer kad si bio mlađi, opasan. Smrt za ženske. Bio sam još to. I sad si lep čovek, mislim, ne kažem da si... Samo još do... Overice da ne čuje. Do farbam kosu u crveno. Bio bi mrak.
zoveš. Ajde, Mić. Ajde. E sad, kaži mi, jel kažete jedan drugom srećno? Srećno, svaki put. Svaki put. I, kad idete? I telefonom u jamu kad se javljamo srećno. Nema alo ko je, nego srećno. Aha. To je... Dobro. A jel imate vodu? Imamo, imamo. Unutra? Unutra i izvor. A nosite ručak? Odavde. Odavde. Čekaj bre, nema nikakvog nikakvog svetla baš. Nema, nema. Ništa. To ti je na glavu što je, sve. Aha. Pa dobro, znaš šta, sad ovako nije da je slaba sijalica, nije. Mislila sam da je mnogo slabija, znaš. Ne, ne. Jer ovo, au, bok te mazo, dokle će da nas vozi ovaj? Op! Majstore, u redu je, videli smo, ima izlaz. Može nazad. Hvala lepo. Vidi voda. Odakle je ova voda? Pa, sve iz jame, to je potok. Dobar dan. Dobar dan. Da li ovde ima lepih osmeha? Ja. Da vidim. Nasmeji mi se. Lepo je mi se nasmeji. Vidi kako neće. Lepo se nasmeji. Evo, pusti malo us. Kakav je pacijent, Verice? Odlična je. Jel' tako? Vera je odlična. Ja sam baš oduševljena sa Vericom. Mnogo lepo sarađujemo. Mnogo je pozitivno osoba. Vedra žena, nevrovo. Ej, bre, petoro dece, znaš kako su dobro dece? Svaka je čast, znači petoro dece... Slušaj, ti školu da otvoriš za vaspitanje dece, ozbiljno ti kažem. Šta si se učutila? Opusti se. Srećna sam. Jel' tako? Nove zube. E, dobro. I ja sam isto srećna. Jedva čekam da vidim te zube finalno. Za koji dan ćemo mi da završimo vi? Ja isto očekujem finalno da će biti isto za koji dan. Tako da nova kuća, novo osme. E, onda super. I mislim da će to sve biti onako komponovano zajedno. Ja, Tamara, očekujem sve najbolje. Nemoj da me kritikuješ, molim te. Od deset, bratice, ovo? Za neku dana idem pa će da ti bude žao. Jel viš kako sam organizovala? Ja, evo ruke. Hvala lepo. Slušaj, ovo će da se pokrije sad, jel da? Hoće, danas. To će se pokrije sad. I sutra nam ostaje da uradimo ove samare, da se to zamaže lepo. Dobro. Limar nam je bio. Dobro. I on je sutra. Tako, šta znam. Rigips ploče? Radi se. Radi se. Konstrukcija se radi. Dobro. Zato što se još uvijek cedi, ne smemo da ih postavimo odmah. Neka se to malo osuši pa ćemo onda da prikeftamo. Od sutra bi trebalo da imamo lepo vreme i sutra ću više da radim. Evo, obećavam. Ti kao spoljni momak sigurno znaš za običaje. Koje? Pa, zastava i košulja. Krov? Ne znam. Šta? Obrukala si se. Pa moramo za glavnog majstora košulju. I zastavu. Stvarno? Da, da. Čekaj, treba da kupim košulju glavnom majstoru za krov? Ne, da zakačimo. E, kad završe krov, on će da je uzme.
Dobro, sutra ću da kupim košulju. Spoljni, momče. Ba, dobro, nisam obnovila gradivo običaja ovog dela ovde, Kolašina. Vidi, Mico, nešto nije dobro u ovoj kući. Morat ćemo da je vodimo kod lekara, ja mislim. Je li ljubomorna? E, vidi, zamisli, za divno čudo nije. Mnogo je mali, ovaj. Jeli, da mi daš nekog dobrog veterinara ovde, ti imaš puno pasa. Da ja ovo malo čudo odvedem. Vidiš, to je, ili je nešto, ili je onaj parazit što je na dlaci ili nešto. Neko čudo jeste, a mislim da može lako da se izleči, znaš, nego ovaj... Daću ti broj. E, to. I taman da kupimo ovaj košulju i zastavu. Ili zastavu? Da, pa malo sramota, tu da uzimamo. Ko će na kraju krajeva? U stvari mogu da se popnemo na ove. Pap, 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 pap. Dobro, zastavu imamo. Još košulja, treba neka posebna boja. E, me zezaš za košulju? Ne, bre, stvarno. Dobro. Znači, bilo koja boja, jel? Bilo koja. Dobro. Dobar dan, doktorka, kako ste? Odlično, kako ste vi? Ja sam super, ali ovaj med, nešto sa njim nije kako treba. Vidjet ćete na koži. Hoćete odmah da ga izvedem? Ajde, ajde, odmah, vi ste sledeći. Iz kutije, super. Jel ima meden i neko ime? Nema. Nema. Čekaj da vidimo šta si. A vidite. Dečkić. Znači, stomak mu je toliko pun. Da. Toliko je, što bi se reklo, pupav. Bačvast. Aha. Ovo je jedan pas koji će imati dugu dlaku i preporuka je da tim ljudima prenese da moraju da je neguju od početka. Što znači, evo, oni sada ovde, sad ću pogledati šta je ovo pod mikroskopom, jer ne mogu drugačije da znam šta je ovde, ali... Prosto jedna crvrca koja će bude super. Dobar, dobar, dobar. Gde si ti? Pa nemoj da se plašiš. Mogu da prođu. Izvoli, Duta. Ajde, ajde, radi, ti si novi. Češ da sediš tu s nama. Guštir. I naši prijatelji iz Minotija su se suočavali sa okupatilima koja su bila u izuzetno lošem stanju. I oni završavaju serijel sa velikom kvadraturom pločica, kuhinje i kupatila. I ne samo to, kao i mnogo puta do sada, zahvaljujući Minotiju sredit ćemo i prilazno stepenište. Rade, tebi slava sutra. Meni slava sutra. I meni je slava sutra, ali ja ne mogu kod ti da uzmem da ne radim. A Boga mi, za svakog drugog sam ovde čula da slavi Đurđevdan. Zamisli? Slavi dosta ljudi. Jel da? Da, da. Baš, mislim, to je velika slava, ali velika. Da baš toliko ljudi slavi, ja ne znam ko nas sve sutra nije pozvao. Čekaj, to znači da se ti ne vraćaš? Ne. Pa neću stići petak, subota. Pa tebi danas poslednji dan. Poslednji dan. Pa si spremio nešto? Neku recitaciju, neku pesmicu. Šalim se. Hoće da ti... Pa, je li imaš neki odnos? Je li ti žao? Pa vidi, jeste. Bili smo dobar tim, dobra ekipa. Baš. Na prvi pogled nismo bili spojivi uopšte, ali kad smo se spojili, to je profunkcionisalo. Da ne može biti bolje. Da ne može da bude bolje. Što bi rekao Miba iz 8. epizode. Ne može biti bolje.
Jesu, samo pusti, ne okreći pedale. Istiskaj... Je li ovo mala brana? Da, da. Istiskaj po malo košnice. Aha. Jao, što je lepo. Jeste bili nekad ovde? Ne. Kako dobro izgleda brana. A, jel da? Da, da. Blago li se vama? Hm? Ajde, pređemo preko. Hoćemo? Ajde. To je spretno, Tamara. Ajde, Mico! Tako tu. E, čekajte sad. To je to. Sad imam ja jedno iznenađenje. Ostavite ovde bicikle. Važi? Jel se plašite vode? Ne. Majo, pa normalno. Tamarice? Molim. Kaži mi, molim te, kad se vi kupate leti ovde? Pa u avgustu najviše. Najviše u avgustu? Da. I vama je u suštini, gazi vode su vam najbliže. Pa to da. To je super. Je li ima ljudi? Ima. Ali hladna voda? Nije, nije. Toplo je. Meni su ruke otpale, a vama? Da. Forma Ideale je u ovom serijalu više puta rešavala probleme mnogočlanih porodica. U poslednjoj epizodi nalazi opet najbolje rešenje za petoro dece i roditelje. Svako će dobiti svoj kutak i namenski nameštaj. Na pravi način naši prijatelji iz Forme Ideale završavaju svoj zadatak u našim akcijama. Pazi! Jo. E, momci! Znate ono za košulju što je trebalo da kupim? Ti. E, pa zezno si me. Ta košulja se kači kada je krov, kada se pravi krov, pa na rogove. Pa na rogove. Znaš kako su mi se smeli juče u Mitrovici. Pa gde da kačite kada je gotov krov? Pa, ali vidi, sad sam ja vama donela običaje. Vrba i dren. Aha. Za Đurđevdan. Daj rukice. Moram malo da te pecem s koprivom, znaš to? To znam. Ne, ozbiljno ti kažem. To su me učili kod Srećka. E, pa vidiš, aj ti mene sad. Da budeš zdrav cele godine. Jaoj! Polako. Jaoj! Daj ti rukice. Bolje drenu. Ne, mora koprivom. Malo. Ajde. Dobre, bre. Daj. Da budete zdravi, ajde. Vox Electronics dolazi uvek kao šlag na torti. Kad se završe svi krupni radovi, najslađe nam je da popunjavamo novi dom sa novom belom tehnikom i malim kućnim aparatima koji svima olakšavaju života koji su u svakoj epizodi bili ili pokvareni ili nisu ni postojali. I Đurovići će, posebno Verica, Jelena i Tamara, zahvaljujući Voxu, još više uživati u novom domu.
Jel dim od gospođa Tane? Dim, gde si, Tamarice? Pa kako ste vi meni? Pa dobro smo. Ti ti duša. Kako ste mi vi? Dobro, vi? Pravite filiju. Pravim. Ajde da vas gledam, odmah. Ajde. Ušto vam je lep sač. Evo. Jo, gospođa Tano, kod vas kao na Himalajima. Koliko se peče svaka kora? Svaka kora jedno, pa, 5-6 minuta. Mhm. I koliko kora ima ukupno? Ima oko 100. Uf. Ima. Puna kofa. Aha. Od tepsija velika. Tanki redovi. I onda... Puna kofa testa? Puna kofa testa. Koliko pravite vi ono? 4 sata. 4. Ja, a koliko često? Pa, kad mi neko ovako naruči. A, dobro, kad dobro, dobro. Nije to jednostavno. Da. Kad budu slave, pravi mi posne i mrzne. Aha. A kažite vi meni, jel znate nešto da mi kažete o filiji? Sve znam po broju. 7 litara vode. Dobro. 3,5 kilograma brašna. Dobro. 2 šake soli. Jedno jaje. I to butalicom. Sve to ubutam to testo. Dobro. Spremim to testo lepo da se sve ubije. Ona je, znaš da nema brašno. E, to je to za testo. Ovamo spremim dosta kajmaka. Stavim malo sira. To sve umeljim. Malo zejtina. I to je to. Eto. I onda svaku koru? Svaku koru. Pečete i premazujete kajmaku. Prvo ispečem sa testom. Testo ispečem jednom sačom. Pa posle kad se to ispeče, ja uzmem ovo materijal ovaj. Pomažem opet. Dobro. I onda stavim ponovo vruć sač da se to ispeče. Pa onda sve tako redom. Kora na koru? Kora na koru. Kora na koru. Aha, kora na koru. Kad se bude to sve završilo, napunim tepsiju. Ja maknem tepsiju tu. Dobro. Onda uzmem ovu postikvicu. Dobro. I to stavim žar od ozdo. Aha, aha. Da se zapeče. Da se zapeče žar. Razumem. I sad ovo kad se bude, nego se ne ispeče. E, ispeče. Evo, ispeklo se. Da. E, tako. I šta kažete, 100 kora? 100 kora tu ide. A mora da se seku pre nego što se zapeče? Mora, mora. Posle nije dobro. Aha. Posle ne može se seče. Sve bi prslo. Aha. Mora, mora. Malo da prikupcovim. Ovo je se malo. Moram ovako malo. Samo ne smijem kad je vreo. E, vidi se ovako. Jao, i majko. Aj ti, Gogi, molim te. Pazi, još uvek je vruće. Top. A e, da vidiš. Da vidiš kad sam čuvala. Filija. Filija. E, imam ja neke ledene kocke. Taman. To ću da ponesem malo, se zasladimo posle. Izvolite. Filija. E, to je filija. Samo da znate, ja sam je pravila. Zato me nema crno. Smej se, smej se. Kad se bude emitovala epizoda, vidjet ćeš. Neka. Da vidim, ako mirišiš na dim, ti si pravila, ako ne... Ne mirišem ja, presvukla sam se, mirišem i kosi. Do duši. Majke mi mila. Aj, Gogi, seti. Martine, dakle, paragliding je avanturistički sport koji može da bude
ekstreman ili... Ili bezbedan. Ili bezbedan. Dosta ljudi kaže da je to ekstreman sport, ali ja lično smatram da je to avanturistički sport. A način kako vi letite može da bude bezbedan ili nebezbedan. Pa potpuno si u pravu. E, kaži mi sad, mi se nalazimo na... Na planini Mokra Gora, vrh Kurilo. Na 1450 metara nadmorske visine. Ono tamo je Metohija sve. Da, ispred nas je Metohija. Pravo ispred je Peć, istok. I ono su Prokletije, tamo gde je sneg. Da, tu se završava Mokra Gora, kreću Prokletije. Ovo je tamo Šar planina, Mitrovica. Znači, bukvalno sa ovog mesta vidimo sve. A kaži mi, molim te, koliko dugo letiš? Ja letim već 10 godina. I ovde i obučavate nove ljude koji su željni avanturističkog duha? Da. I vi sami uživate, letite. Koliko vas ima, otprilike? Pa, sedmorica u klubu, trenutno. Nadamo se da će još neko da se javi. Da bude željan, da nauči da leti, slažem se. Pa ima dosta ljudi želi, dosta ljudi hoće da leti. Ali je dosta skup sport, oprema je jako skupa, tako da to je glavni problem što se tiče novih članova. Inače, dosta ljudi je zainteresovano, pogotovo iz Udinog potoka, zato što ovde često letimo. Imamo više mesta gde letimo. Letimo iznad Rezala, iznad jezera, sa Berima, odavde sa Kurila. E, čekaj sad, šta me interesuje? Znači, letimo ti i ja zajedno u tandemu. Imamo kacige? Da. Dobro, ko ima padobran? Ja. Ufa, si naivan. Dobro, ja sam ispred, a ti iza, jel? Da, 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 tako. Dobro. Putnik je uvek ispred, pilot iza i naravno pilot ima rezervni padobran, da se putnik ne bi uspaničio, uplašio. Aha, zbog toga. Slučajem da to baci. Dobro, da ne bude da čujem nešto klik pa da mi samo kažeš daj mi kameru i da ti... Daj kameru i srećan put. Pazi, imamo razno. Provera veze, da li se čujemo, Marko? Čujemo se, brate, evo sad sam je baš izvadio. Vraćamo se na leto. Kad bude najbolji veter. Termika, termika. Kad bude bolje veter.
ti mali danas, kako si ti mali danas, taman smo te okupali i opet si se isprljao. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je za vas i ako treba nešto da vam pomognemo, tu smo tu. Pa možda malo kasnije, zvaću vas, važi. Ko je ovo pravio? Moja mama. Puno je pozdravi. Ona nam je pravila i krofne pre neki dan. Da. Sad ću da podeli majsterima. Hvala puno. Vi ste mnogobrojna, slatka i vesela porodica i pre useljenja otac Romilo je hteo da vas blagoslovi, da vam kaže par lepih reči. Uđite, čeka nas u crkvici. Ajte, se vi. Hristos vaskrse. Eto, hvala Bogu i današnjem danu. Skupili smo se danas ovde u ovom svetom hramu. U danima Hristovog vaskrsenja, u danima radosti i blagostanja, u najradosnijim danima u istoriji čovečanstva kad se slavi vaskrsenje Hristovo i najradosnijim danima za vašu porodicu kada će se useliti u vašu novu kuću, u vaš novi dom. Pa iz ranije priče ja sam pričao sa vašom suprugom i eto po inicijativi Tamarinoj skupili smo se da vas uvedemo u veru, da vas danas krstimo, da postanete pravoslavni hrišćani i da u novoj kući počnete novi život, ponovo rođeni u Gospodu Hristu Vaskrslom. Blagoslovan Bog nas da savjeti u veki u vekove vekova. Amin. Hristos vaskrse iz mrtvi, smrću smrt pobedi. Dobar dan. Ja sam Novica Sovrlić, dolazim ispred Udruženja književnika Kosova i Metohije. O, dobrodošli. I čuo sam za ovu vašu akciju i čuli smo da gospođa ima dosta dece, petoro, i da čitaju knjige. A svaka knjiga je kao kuća, a vi gradite kuće. A vi poklonjate knjige. Da. Hvala vam lepo. Vidite kućicu. Kako je sleća. I rizla i sve, molim lepo. A ovaj štrik što sam ti napravila? Jao! Gledaj sad, molim te. Ajde, Micka. Nema već. Jao, kiša. Sine, vidi, kuća naša. Thank you.
Đurović. Šta je to? Čekaj da vidimo. Da vidimo šta je to. A što imaš luster? Ja što vam... Pa nema niko takav u Zubinom Potoku. Fudbal! Nemoj samo njega da šutiraš, molim te. To je svetlo, nije lopta. Mada bi se popeo i na luster, sigurno, zna. Izvolite. Šta je sad? Šta je sad? Neki daje će nastati. Ja sam čula da vi volite da čitate, da mama voli da čita. Dobili ste knjige, da uživate. Sjedi Tamarice, bre, slobodno se kreći. Sjedi tamo na onaj... I Tamara, onaj moj! Hop, hop! Oho, ho! Bojler nov! Mašina, čoveče! E, slušajte da vam kažem. Ovo je veš mašina za pranje i... Sušenje. Tako da zaboravite više na... Na žicu u kući. Da vidimo šta je tu. Joj, majko. Joj. E, Simo, pošto si tako dobar, da pokažemo da smo napravili sobicu za tebe, Simče, da znaš. Ja, dobio Simo sobu. Pa da, jeste mala, nismo mogli veću, ja. Ali ovaj... Dobio si sobu, srećo. Srce jedno malo, vidi što je dobar, Bože. Jel mogu ti? Je, srećo moja. Moja soba. Aha. Ko ima najlepši krov u selu? Mi. Jao, kako imamo lep krov. Sve je novo.
svi rogovi su novi, svi crepovi su novi, sve smo vam sanirali. To vam je bio najveći problem. To je najveći problem. Znam. Ti si rekao kuće te ne interesuje uopšte, baš ti hvala. Samo ga krov interesuje. Krov, jeste. To je živa istina. Jel to to? To je to. Prelepo je. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Što ste slatki. Čekaj, Emilice, smetaš mi. Ćao. Kako ste se navikli na prostor i kako vam izgleda sad život? Kad uđem ovde, stvarno mi je drugačije. Znači, to sam ono baš iskrena, ali još uvek se privikava. Za tebe sam čula da zaključavaš sobu, ne da niko... Ne može, kad pođe negde ključ u vrata i onda ide. Da niko ne dira. Pravi gazda. Koliko si bio nervozan kada smo se useljavali, reč nije progovorio. Si bio nervozan zbog svadbe, a kaži mi sad, jel si počeo da uživaš u kući? Jesam, jesam. Šta ima novo? Ima nešto novo? Svašta nešto. Da čujem. Maja mi je u drugom stanju. Ko je to? Tamara! Kako ste? Opet Tamara! Kažite mi ovako, kako izgleda život posle naše posete? Kako ste se navikli na kući? Navikli smo se. Super. Prvih dana malo neobično, ali posle komentari super i od nas sami. Čekaj bre, ti si preorao ovo sve. Da, izrilio sam, posijao sam. Baš tu. Šta si posadio? Krompir, bijeli lukac, crni, papriku danas uvijekli su. Jaj, bravo, slušaj. Ti si ispao veliki humanitarac zajedno sa nama. Znam. Donirao si garderobu Mladenu drugu, znam. Dimitrijevićima. Znam. Kako ti je na poslu? Super. Mama? Dobro, da vam pokažu što sam nabavio pilići, da vidite. Ajde, hoću! 45 komada. 45 komada? Da. Boga mi slobo, ti si postao pravi domaćin. Tako je. Nema šta. Vi se već družite. Joj, što si mi nedostajala. Ni meni ovaj zagrljaj, ni otac, ni majka me ovako nisu ljubili u životu. Došla sam samo da pitam kako se navikavate na ovaj novi raspored u kući. Mnogo nam je lepo i navikli smo se, malo smo se skoncentrisali ovako. Neka. Živiš u jednu sobicu, sve ti je tu pri druci i sad tražimo se po kući ko gde. Gde je Danilo, gde je Sofija? Ovaj ulazi i kaže, Vera, gde si? Znate šta vam je neobično? Ovaj, kuća vam je duplo lepša po suncu nego po kiši. Pravo da vam kažem, setila sam se sad da zapravo mi gotovo da nismo imali ni jedan sunčani dan kad smo vama radili kuću. Kako se snalazite posle nas? Kako uživate u kući? Najlepše. Mi smo i zaboravili kako je izgledala stara. A ko se bavi plastenikom i poslovima oko kuće? Ja. Ti? Boga mi, ja najviše. Jel' tako? Znači, svi? Da vas vidim. Kako si? Dobro, gde si tamo? Ivo, kako si? Kako si? Vi uživate u vašem gazdinstvu. Čekajte da vidim prasiće. Baš je porastao.
A kažite vi meni, kako vam je u kući? Jel ste se navikli? Meni jeste dobro. Meni dobro, super. Super, super. Kako su se uklopile ove dve? Odlično su se uklopile, mislim, ovo pušćamik da pasu. Dobro. Lepo se slažu s ovima. Prvih par puta malo teže kad sam ih prebacivao u tora, postaje lako. Plastenik, jel si sadio nešto? Sve, pun, nemaš da stane više ništa. Ozbiljno? Ozbiljno. Šta? Paradajz, papriku, krastavac i rasad. Kupus već niko nema, nedelju dana sam ga posijao. E, da vidim, obavezno. A, ali ideš u školu? Ide. Ne, sad smo na raspust. Mislim, danas treba da idem. Danas treba da ideš? A ja ću te vodim. Da te ne bi neka karakondžula maznula usput. Kuća vam je divna, vidim da je lepo, super. Održavate. Da, da, to je Jeco sve. Znam, vidim, sve svaki javno. Put kad prođem ovde Jeco, ja tebe vidim napolju na čest. Znači, non stop, ja stalno za njima. Ali dobro, nema. Pereš i održavate, ali svaka ti čast, divna je kuća. Nije puno vremena prošlo. Kod vas smo bili prošle nedelje, ali jel imate neke utiske da mi kažete? Kako se snalazite? Pa, dobro. Kako vam prije stan? Super. Stanje je fantastično. Pa šta kažu komšije? Super. Oduševljeni. Oduševljeni. Jel tako? Da, da, kaže, ekstra. Dobro, dobro, lepo je i zbog zgrade. Zgrada će da nam sine sva za ovaj kraj. Najvažniji deo naših akcija bili su majstori. Imali smo veliku sreću da upoznamo Gorana i njegove prijatelje. Zajedno smo imali dva zadatka. Mi da zabeležimo njihove veštine, a oni da za 5 dana završe svaku kuću. Uz osmeh, razumevanje i poštovanje, postali smo jedna porodica koja se divno družila i koja je izmamila mnoge osmehe i pružila novi početak junacima naših akcija. Vreme koje smo proveli na severu Kosova i Metohije nikada nećemo zaboraviti. Želeli smo da vam prenesemo naše impresije prirodnih lepota, kulturne baštine, predivnih toplih ljudi koje smo upoznali, običaje i tradiciju koju ne smemo da zaboravimo. Zahvaljujući Kancelariji za Kosovo i Metohiju, našim sponzorima, lokalnoj samoupravi, ali i mnogim drugim ljudima koji su nam nesebično pružali pomoć, nadamo se da smo u tome uspeli. Nas, nove akcije čekaju od jeseni. Vidimo se uskoro. Da se društvo napravi.